Šta kaže kuca? Šta? Hoće lubenicu? Je li to zbog lubenice? Ljuci zbog lubenice. Evo sad ću ti dam malo parčane lubenice. Evo sad. Sad ćeš da dobiješ malo parčane lubenice. I samo maleno. Eto. Hoće kuca lubenicu? Jel hoće kuca lubenicu? Ajde. Wow. Evo. Nema više. Nema više. To je bilo to. Poslije ćeš da dobiješ još lubenicu. Pa što si ljut? Jel kuca mnogo voli lubenicu? Jel kuca mnogo voli lubenicu? Jeli ga, ne? Mnogo? Baš puno? Baš voli kuca lubenicu? Kuca baš voli lubenicu? Što je lepa lubenica. Ali ne sme više, kuca će da piški. Pa ne može, kuće. Ajde, ide kuca da pajke malo, da odmara. Ajde. Ćeš da budiš Aciku? Nećeš. Neka ga nek pajke. Ma džaba je gledaš. Ne može više. Ne može. Kuca će da piški od nje. Hajde, idemo da odmaramo. Ide kuca da odmara. Dođi. Hopa, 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 hopa. Bravo.